Evo nas, vraćamo se u studio. Stigla nam je Vesna Jugović, odnosno Vesna Devića. Nama uvek drag gost, a Ivanu posebno, zato što vidite kakav je kadar, nikad da lepši. Vidite po osmihu. Pa da vidite. Ima neki facijalni grč, ovako će biti to nam dana. Malo pre sam jeo maku, kažu da je dobro za hormone, evo sad sam se izbalansirao. Ovo, sjajno. Vesna, dobar dan, dobro jutro. Drage dame, dobro jutro. Održao sam iz Beograda. Jeste, iz Beograda je bio poslednji polufinal izbora iz Srbije pred finalno veče koje će biti 9. oktobra u Kombat dvorani. Taj iz Beograda mislim da je bio jedan težak zadatak. Uvijek je iz Beograda težak. Na trgu, kod konja što bi mi rekli, trgu Republike, u tom jednom ambijentu napraviti jedan spektakl koji je zaista... Uspeli smo da napravimo nešto na najviše mogućem nivou. Ne znam da li imamo materijal da pogledamo. Da, imamo materijal da pogledamo kako je bilo. Mislim da je to bilo dostojanstveno, jer mislim cela kompanija naša i naš ceo izbor Miss Srbije se bazira na dostojanstvu i na jednom posebnom, da kažem, jednoj upotrebi lepote u svrhe nekih viših vrednosti. Znači, vrednosti pre svega obrazovanja, jer sve ove tri devojke i svih ostalih 17, ima ih 20 finalistkinja, su dobile stipendiju za četvorogodišnje studije fakulteta za project management i IT. Moram reći da od kad radimo sa njima, to je 2 godine, više nema ni jednog mesta slobodnog na tom fakultetu. Stvarno? Da, što mislim da predstavlja veliki rezultat naše kompanije. Imate jednu misiju dovesti ljude u što veće broju okrenuti obrazovanje. Tako je, devojke pre svega, ženska populacija. Ovo je bio, kao što vidite, jedan zaista veliki spektakl. Bilo je preko 40 poznatih ličnosti iz zemlje i sveta, diplomati i tako dalje. Ovo je revija Bate Spasojevića koji je tom prilikom sa nama zajedno, evo mi iz Beograda koja je tu sa nama. Nastasija. Bate je sa nama proslavio 20 godina svoga brenda i 25 godina rada. I posle njega je išla Marija Šabić. Marija Šabić je divan čovek, divan dizajner, internacionalni. I njih dvoje su zaista osobe koje, dizajneri sa kojima radimo već godinama. I ja se ponosim tom saradnjom. Jer uvek imamo neke nove teme za izbor, neke nove ljude koje nas inspirišu. I koristimo tu milijansku gledanost koju imamo. Imamo milijansku gledanost na Pinku da promovišemo neke zaboravljene ženske i muške ličnosti. Evo nam na Bata. Nastasija, kao Miss Beograda imaš ozbiljnu ulogu i jako važan zadatak. Ja moram da ti kažem da meni od Nevene Đorđević na ovamo, moram da ti kažem, još mi se nije pomutilo. Dobro se sećam kako je izgledala i kako danas izgleda. Mogu ti reći, ona nosi to i dan danas, iako je titula već prešla s kolena na koleno. Jeste, ali ja ću se potruditi da to opet obnovim. Jel da? Jeste. Mislim da nećeš imati mnogo posla, to da ti kažem. Nekako već u startu imaš sve predispozicije, a i samu titulu da ti to nastaviš. Ali moram da te pitam koliko tebi znači izbor za Miss, koliko ti cela tvoja uloga u ovom događaju u stvari predstavlja nešto važno u životu? Nije to mnogo bitno. Ja sam rođena u Holandiji, tamo sam se također takmičila za Miss Holandije. Osvojila sam 3. mesto, ali ceo život dolazim u Beograd i Beograd je moj grad. Ja ga najviše volim na svetu i... jako sam počastvovana što sam dobila titulu Miss Beograda. Do tebe je Željana. Željana, ti si mi skučala. Da. Jeste. Dobro jutro još jednom. Čast mi je što sam kod vas. Hvala što ste nas zvali. Ja sam Miss Kučeva, Miss Jorgovana Kučevo. Meni je čast što sam Miss Jorgovana jer je Jorgovan ima posebnu tradiciju i on je simbol jedne velike ljubavi. Meni je san da idem u Pariz, da budem deo projekta naše drage Vesne da Vinče, da osetim tu čar Jorgovana. Ja ću se potruditi da Kučevo prikažem u najboljem svetlu i pozivam sve građane Kučeva da me podrže na izboru i glasaju za mene. Naravno i moje Smederevo, jer sam ja rodom iz Smedereva i žele bi da mi podrže u Kombat areni. Ja sam sigurno da oni hoće. Mislim, generalno, mi smo velike lokal patriote. I patriote, ali lokal patriote. Da, da, pa bit će puna arene. Karte, što bi rekla Milanki, karte su u prodaju. Znači, uvek se navija nekako. To je malo, liči na sportsku neku stvar, neku utakmicu. Sada ima svog favorita. Ali ja nemam, naravno, favorita. I ne, ali ovi koji navijaju, da. Naravno, naravno. Mislim da je vrlo važno da su one sve pobedile. Mi smo sad upravo došli iz Kučeva,
ne iz Kučeva, nego iz Kovilova. Kovilova resorta. Znači, do vas je od Kovilova 10 minuta. A kad dođete u Kovilovo, čini se da ste otišli... Da ste otišli na kraj sveta. Ali, u pozdravu. Ali lepo. To je toliko lepo nešto. To je jedan splet, da kažem, sportskih terena, ogromnih mogućnosti da... Da napravimo pripreme, pa krenuli na pripreme. Vi uvijek imate dobre pripreme. Tako je. Lepo gledati. 21 dan. 21 dan su pripreme. Mislim da to niko na svetu nema. Ne da mislim, nego znam. Kad je reč o izboru mis, znači Kovilova nas je prihvatio, vratit ćemo se u Kovilovo, a u ponedeljak putujemo, naravno, za Grčku. Grčka je nekako već sad postala tradicija. Ne, bez Grčke ne možemo da živimo. Mora da se oporave, devojke. Tako je. Nema tu oporavka, to je... Kako oporavka? Pa da vam kažem, lepo vrijeme, sunce, more, plaža, to mora da oporavi dušu. A to da. Oplemeni. Evo, pitajte, kada ustajete vas? Ustajemo u 6. U 6. A što ne spavamo jako kasno. Da. Zašto ustajete? Što kasno? Zašto ustajete? Idemo ujutru na trčanje, imamo tai chi. Također idemo na doručak. Ne tai chi, tai chi. Ne tai chi. Zavisi ko kako razume. On je jeo sad tu nešto svašta. Tai chi je odavno bila. Znači svakog jutra one imaju, znači prvo imaće i jogu. Bračni par Lončar, to je najvrednija. Dragana i Ivana. Tako je, Dragana i Ivana su u našem timu. Znači učimo jogu. Ceo tim će raditi jogu, naravno. Znači joga se smenjuje sa tai chi-em. To je samo početak kondicione. Nutricionizam je izuzetno bitan. Čim pazi šta jedu, kako spavaju, gde... Ovi nam u Kovilovu prave čudesne stvari. Pre neki dan smo jeli onu ribu neku. Ja sam mislila da je pohovana. Kad taj čovek koji je taj šef kuhinje, nam objasni da nije, nego od poseban način, fantastično, znači mora da se vodi računa o hrani i da se gladuje. I da se gleda što je najteže. Ja moram Kristinu da pitam. Kristina, ti se baviš humanitarnim radom? Jeste, tako je. Ja sam po struci radni terapeut. Radim sa decom sa smetnjama u razvoju. Također sam član humanitarne organizacije Dečije srce. A također sa još svoje 4 koleginice imamo naše udruženje Magical Mail, gde deci širom Srbije sa smetnjama u razvoju pripremamo paketiće i šaljamo im. Također moram da napomenem da mi to sve same financiramo, nas 4 od naših sredstava, pripremamo te paketiće i nekako smatram da je moja misija u takmičenju da nekako humanost... Staviš u prvi plan. Da, naravno. Koliko je teško, moraš da mi kažeš, odlučiti se da se baviš ti. To nisam nikad osetio. Veoma je teško. Koliko si... Ti si morala mnogo da voliš to i da želiš da se time baviš. Odakle ideja za uopšte rad sa decom sa smetnjama u razvoju? Jako je teško i ljudi koji imaju određenu količinu empatije jako teško nose to. Jeste, naravno. Prvi put sam se sa tim susrala na fakultetu, pošto moj smer, možete da birate da li želite sa decom da radite, da li sa starijim ljudima. Prva praksa za mene je bila jako traumatično iskustvo. Ja sam plakala 3 dana, ali sam kasnije shvatila da ja uživam u tome i da ja to stvarno volim. Vi ne možete da zamislite moju sreću kad meni dođe to dete i kad me zagrli, ma nešto najlepše na svetu. Mi smo pre nekih mjesec dana imale našu prvu radionicu kao pre povratka u školu. Došle su sva deca sa smetnjama u razvoju u kafići Zvuci srca u Čuburskoj 12 i ovom prilikom vas pozivam da dođete tamo. Tamo ne postoji cenovnik, ne postoji meni, zaista jedno prijatno okruženje. Gde smo mi organizovali radionicu, deca su crtala, pisala. Hoćeš da uključiš i devojke iz izbora? Naravno, da, da, to vam je cilj kad se vratimo sa priprema. Da budete ozbiljni, nije ni malo lako. Da, nije uopšte, baš je onako, uđeš tu velikog srca, a izađeš još većeg, ali ti sve tako nešto tu bude teško jer ne možeš mnogo da promeniš. Da. Bude teško. Vesna, ponedeljak, jel? Ponedeljak se putuje za Grčku. Kad se vraćate, kad nam je centralni događaj? To je, da vam kažem, tamo radimo naravno koreografiju, imamo sjajnog koreografa, Mirka Počijaševića. Ove godine nam je dizajner kolekcije, glavni dan je Stefan Đoković. O, imali smo priliku da vidimo njegove. Fantastičan Stefan Đoković, zaista, juče smo imali fitting. I naravno Marija Šabić, njih dvoje su ove godine preuzeli tu ulogu. Dolazi nam iz jednostranstva neverovatan broj ljudi. Već je tim jedan iz Pariza, koji je sa mnom radio u Parizu Srbija, Zemlja Orgovana u modi, jer i projekat, to smo radili u rezidenciji našeg ambasadora. Još jednom da se zahvalim. Cijela ekipa francuska došla je već u Grčku i oni će raditi sa nama razne fotoshootinge, znači editoriale, razne filmove. Imamo fenomenalnog
reditelja, ja sam producent naravno. Ovdje je došla ekipa dva prijatelja koji se bave fotografijom i kamermana, Charlie, moj drugar iz Pariza, koji me, inače je na desna ruka, reče da okupimo u Parizu. Znate, kod mene u Parizu dođe 30 kamera stranih. To je jako velika stvar i za Pariz je velika stvar, mislim, za ljude koji u Parizu rade. Znači, Charlie je tu, on je radio za CNN, za TF1 i tako dalje. Znači, mi okupimo jednu stranu ekipu i naše, naravno, imamo sjajne, Zoran Mičudić nam je urednik, direktor fotografije. Tim nam je jako ozbiljan. Jako ozbiljan i naše pripreme su karantinskog nivoa, znači u svakom trenutku. Kao fudbalska reprezentacija. Gore. Jer ja vidim da ovi naši i košarkaši i fudbaleri umeju da pobegnu. Da pobegnu iz karantina. Ne, ovdje se, iz ovog neko, karantina nema mrtvo. Ne, čim neko napravi dve greške, treća greška je... Jel ga košta, jel ima iskućenje? Da. To se odnosi, nažalost, i na kilažu, na primjer. Mi se merimo svaka dva dana. To je najveća žalost. Svaka dana se merimo. Znate, ne možemo dva dana. Znači, ne možemo ako se tri puta poveća. Znači, u šest dana se poveća kilaža, znači, treba se smanji. Znači, ako će neći rasta, jel da? Tako je, mislim, ne možemo da tolerišemo debeljuce, jel? Ti i ja ne dalje bi prošli. Da, još pre dve godine smo vidjeli. Idemo u Kovilovo da dođemo sebi. Očekujemo vas još jednom. Konačne ceremonije, da kažem. I molim vas da dođete da budete... Ja znam šta ću i kako ću. Molim vas da dođete pre... Crveni tepih i to sve. E, sad imam opet gdje da nosim haljinu. Djevojke, ja vidim da vama nije lako. Lepo je biti lep i lepo je vidjeti vas. Nego ima ne zna. Stvarno ne zna kako biti najlepši. Veliko vam hvala za ovo jutro. Mi ćemo napraviti malu pauzu pa se vraćamo nazad u program, ali ne sa ovako dobrim sastavom. Mada, trudit ćemo se da ispoštujemo norme. Hvala veliko. Hvala vama.